ela antes dessa linha, desculpa, tá nossa, ei. Ela tinha respeito, ela tinha caixa, tá um ovo. Кой ёмо, блин. Да, возгазово, что ёмо? Что ёмо, блин? Алло, блин, покренулся, что мы зустали, что ловишь? Там, с другой стороны, не ради! Что ж, гал, пичку, матам, за это. Что ёмо? Малый ему пасош, геометрический пасош. Ну, кое, что ёмо? Что было то? А? Ну, не ёмо, я величал, я величал. Стой, я тебе, ово. Я то? Алло, чоловече, как ты остали ваку? Pa to mi od dede pasa, šta? A izlazi iz auta, nema potrebno više da budeš ovako, a izlazi, ajde, izlazi. Izlazi, brže! Tovara čovjeka! Brže! Preskuj, Marko. Šta će bolje treba ni za cigara da uzmem? Pa izlazi. Šta je, bol? Vidiš što da je evropska ulja, pa nisam čara, vidim. Evropska, evropska! Alo, vrat se. Pa šta? Šta ima se vraća, kone dole, šta je? Nema potrebe, bol. Nema potrebe. Evo, ali nema potrebe, ništa ne pomaže, hajde. Po što sam douzeo ako ništa ne pomaže? Povratio da, šta? To gdje je po Marke, pa to kad se vrata, ovaj kio s po cigare. Saš pije stoja iz valca, gdje smo iz papira? Alo, alo. Aj ulaz u auto. Aj ulaz u auto. Da, balan, glas bolan. Tvrg epek. Nemamo ništa. Pa što ti je, bol? Što ti misliš da je vol? Odakle si? Nebitno oklijen sam, ali otvori gepek. A izvosti, vidio sam. Aj malo... Šta je ovo, bolam, pa ovo nije, pa ovo nije ni za njive, bote. Aj sad, vidiš da je moga. Eto ga, vidiš da moga. Šta je ovo bilo, šta je? Brašno, bolam. A brašno, bolam, to otkrenut. Stočno. Prva pomoć. Prva pomoć, vješ čepaj, sad. Imamo ovo za šlepanje, jel? Ja. Ovo. Jeste. Bilo nam u defektu, pa povukli jedno auto i puće nam gore. Eto, blizu. Evo imam ovo. Šta će mi ovo dali, bolam prvom pomoć? Ovo ako ko sjeće prsi tu, da stavimo. Evo! Evo prvi. I to, evropska prva pomoć, vidiš? KTF, WDRF. Razumiješ? Razumiješ i to se ti taj, pol. Ako si iz Njemačke, onda razumiješ to, vidiš? Vidiš. Sve imamo, imamo ono što hođe oko glave za motava. Šta je to, deplo? Nakazu za šim. Ti se praviš, treba bolničko ljepilo, bol. Ali čekaj, evo s ovim ja, djeca. Šta se ti praviš, neki grančar, vidite u šoci tu. Šta ti hoćeš? Vidi ga. Još mogu da ti je zapisao, aj ulazu to auto, bol. Vi, Evropci, neki, stani, bol. Stani, gdje da zagazim, bol. Stani. Samo da zagazim, tamo. Ali skidaj patike. U gole vam ceste, gdje su vam rupe, bol. Skidaj patike. Gdje su vam rupe? Skidaj patike. Čiste su mi patike. Skidaj patike. O nove patike, bolan. Spijac je original. Skidaj. O čekaj, samo. Gdje su vam rupe, bolan. Šta je ovo? Sve čisto. Sam dole, dobro je. Mogu li ja? Ajde. Odmah se bolje osjećam da zagazujem. Bio sam u Evropsku. A, bio sam u Evropsku. Maš u auto, bolan. Pa daj. Ulazi u auto, priča da sam bio u Evropsku. Ulazi u auto, bolan, nemoj da zapisivam ovdje. Ulazi. Ulazi, mater, ti jebem. Ulazi, ulazi. A ja svakak pe gamadi, jebova majka. Hajde. Vazi. Vazi, bolan. Ne može, hajde, vazi. Vazi. Vidiš ti kako vas ga prepadam s autom u glas, vidiš ti? Aj vozi, pola, ne mogu se zadržavati ovdje, nema potrebe da budeš ovdje na makro. Samo dole u Evropu. Vozi, ajde. Puj, ujde. Uj, Allah, uj, Allah. Ja jebu te, bode na pješke iz ove Evropske unije, što i dođe ovdje? Pa ne možemo, što? Nema ni brade, čovjek. Aj vozi, pola, brže. Alo, alo, bolo. Alo, bolo, šta pa nije trebao da nas jelu uzna, bolo, šta je to? Vozi nazad. Nazad, tamo, bolo, da ti si došao, hajde. Bravo, ide! Pička, bolo, vrati. Seljačka. Ja bi pravi, da svaka te gama, da bolo. Ne možeš raditi, šeko čovjek svoj posao. Moraš se svađati ovdje, morate neko ubiti za ovu.